investitore treba podsticati jer siromašni i samo misleći na tržnicu ne mogu da postignu zapažene rezultate. Sada, posle druge runde pregovora, sindikati prosvetnih radnika nisu prihvatili predlog vlade o povećanju ličnih dohodaka. Sindikati smatraju da vlada treba da izdvoji više od 110 miliona evra ove godine za korekciju ličnih dohodaka u ovoj oblasti. Posle susreta sa predstavnicima vlade, predsednik Sindikalne federacije obrazovanja Marius Nistor je izjavio da se predlog o povećanju ličnih dohodaka tek od sledeće godine ne može prihvatiti. Toate aceste corecții să se opereze mult mai repede. Nu trebuie să așteptăm să vină anul 2017. Kada je reč o povećanju plate koje bi pretvorile ovaj sistem u motivisan sistem, treba razmatrati jedinstveni zakon o platama sa jasnim perspektivama sa tačke povećanja ličnih dohodaka. Uredba samo rešava disfunkcije, a jedinstveni zakon povećanja ličnih dohodaka. Marius Nistor je dodao da će se 1. juna u Bukureštu održati protestni marš se na sledećem susretu neće pronaći adekvatno rešenje. Sa svoje strane, ministar rada Dragoš Poslaru kaže da bi se za primjenu uredbe o korekciji plata od 1. januara moralo izdvojiti oko 450 miliona evra. Ministar naglašava da se ne radi o povećanju ličnih dohodaka, već o eliminisanju određenih razlika. Podsećam da razgovaramo o uredbi koja se bavi korekcijom, a ne povećanjem ličnih dohodaka. Procenat od 9,4% predstavlja prosečni rast plata. Posle rešavanja pitanja ličnih dohodaka u zdravstvu, obrazovanje je sledeći projekat vlade. Ovde je Radio Rumunija Internacional. Скоро все